Звездина бомба ове зиме могла би да стигне са Монументала. Како јављају аргентински медији, Црвена звезда је започела званичне преговоре око трансфера десног бека Ривер Плейта Алекса Вига. Исти извори наводе да се преговара око опције једногодишње позајмице и опције откупа за 2 милиона и 800 хиљада долара, што је око 2 милиона и 600 хиљада евра. Интересовање за играча претходних дана су показали Атлетико Тољарес, Атлетико Тукуман и бугарски Лудогорец, али је у последњих неколико сати у игру ускочила Црвена звезда, која је отпочела преговоре са клубом на чијем је челу Хорхе Брито. Црвено-бели су очигледно више него одлучни да надјачају конкуренцију за играча који је прошле сезоне одиграо чак 42 утакмице на позајмици у редовима још једног тамошњег великана, Индепендијентеа. Индепендијенте је имао опцију откупа играча за 2,5 милиона долара и 50% од наредне продаје, али је није искористио, после чега му је тренер милионера Мартин де Микелис рекао да не рачунају на њега и да може да крене у потрагу за новим клубом. Виго са Ривером има уговор до децембра 2023. године. Аргентинци пишу да је Лудогорец био тај који је први бацио око на играча, међутим, није било помака, али и да то није био је. Једини тим из овог дела света, који га је приметио и сада је одличан да га доведе у своје редове. Виго је рођен у околини Санта Феа и поникао је у локалном колону, за који је потом наступао и 2,5 године као сенијор. Ривер га је довео у фебруару 2021. године за обештећење од 1.750.000 евра, а у првој сезони је одиграо 19 утакмица у свим такмичењима и забележио једну асистенцију. Прошле сезоне је био стартер у свим мечевима Индепендијентеа, осим у 26. колу против Банфилда, који је морао да пропусти због картона. Замењен је само једном, у 24. колу против Тигреа, када га је у 82. минуту уместо њега ушао Гонзало Асис. Овај потез Црвене звезде уследио је након што је постало јасно да би могао успешно да се заврши посао око Джошуе Бренета, који је још увек неодлучан по питању доласка у редове српског шампиона. Ипак, Виго би врло лако могао да се испостави и као боља опција, с обзиром на да већ сад има озбиљан стаж у озбиљном такмичењу као што је Аргентинска професионална лига.